Da. A kad smo kod ljutnje, postoji razlog zbog kojeg bi mnogi poljoprivrednici ili zbog kojeg će tek biti ljuti. Taj razlog, možemo kažemo jedna anglosaksonska reč, land grabbing, znači otimanje zemlje. A poenta je to da sve manji broj ljudi postaje vlasnik zemljišta, da mnogo njih više nije vlasništvo, da zemlja više nije vlasništvo, kažemo, običnih ljudi, nego imate ljude koji imaju po 20, 30, 50, 100 hiljada hektara zemljišta, a imate ovako bezemljaše, kao pre drugi svjetski rat, da ne sluti ovo na neku revoluciju. Zaključuju sa nama u studiju dve aktivistkinje, gospođa Gavrilović i knez Milosavljević, koje su aktivistkinje koje žele da ovde skrenu pažnju na ono što zovemo land grabbing, ali da pitamo gospođu Gavrilović šta je, zapravo možete da objasnite malo zašto bi se mi brinuli, šta je taj land grabbing? E pa hvala. Otimanje zemlje. Otimanje zemlje, da. Hvala Uroši što si nas pozvao i što si nam dao priliku da pričamo u javnosti o fenomenu u kojem se vrlo malo zapravo priča u Srbiji. Iako je proces otimanja zemlje izuzetno aktivan, aktuelan, znači u poslednjih sigurno jednu deceniju se dešava u Srbiji, pogotovo u Vojvodini, malo se o tome priča i sada, nažalost, posljedice otimanja zemlje isplivavaju na videlo. Šta je otimanje zemlje? Mislim, to je jedan fenomen ili termin koji je svetski prepoznat kao pitanje, aktualno pitanje, i odnosi se na kontrolu i prisvajanje ogromnih površina zemljišta i drugih prirodnih resursa kao što su vodne rezerve, šume, od strane multinacionalnih korporacija ili pojedinaca, tako je, da. U cilju eksploatacije tog zemljišta... Samo ovo da radite. Da radite, da. Dobro, dalje. U cilju eksploatacije, tako je, i bogaćenja, znači akumuliranja profita i bogatstva. Šta je problem, gospođo knez Milosavljević, Milojković, izvinjam se, da jedan čovjek, na primjer, ima svu zemlju u Srbiji, zaposli jedno 2000 ljudi da obrađuje tu zemlju? Šta je tu problem, na primjer? Kada danas pričamo o navodno dobrim investicijama koje nam se često plasiraju i kažu evo sada ćemo mi vas zaposliti, istina je sasvim nešto drugo. Recimo u zemljama u okruženju, znači naše komšije u Hrvatskoj, Mađarskoj, imali su slične takve stvari. Pošto mi se stalno žalimo, nemamo poslova, evo neko vam nudi posao. Da, dolazi investitor, negdje iz Arabije, investitor, da. Lova stiže, i šta se dešava? Poslovi, da. To tako lepo zvuči, ali to su strateški orijentisane zemlje gde oni sa dobrom mehanizacijom ulaze, otpuštaju recimo zadrugare, zapošljavaju izuzetno mali broj ljudi, znači to je, da kažem, fama da se... Zaposlenost pada zapravo. Znači zaposlenost pada. Sledeća stvar je da navodno će ulagati u zemlju, a to su recimo sistemi za navodnjavanje. Oni daju državi kredit gde svi građani zapravo plaćaju, a oni navodnjavaju samo zemljište, a ta hrana koja se proizvodi, tu hranu koja je recimo bezbedna, neće jesti naši građani Srbije, nego oni to prebacuju u svoju zemlju, a mi građani Srbije često, pošto mi još nemamo sistem bezbednosti hrane tako uređen, mi i dan danas jedemo hranu vrlo sumnjivog kvaliteta. Zato mi aktivisti, odgovorne žene, muškarci iz sela, gradova i smo se okupili oko alijanse za zajedničko dobro. Znači, to je alijansa koja bukvalno brani suverenitet nad zemljom, vodom i prirodnim resursima Srbije. Kako suverenitet branite? Kad zemlja već, ova zemlja je proteklih 10 godina rasprodavala zemlju strancima kako je stigla. Pa sad malo diglo oko Arapa, ali stranci već posjeduju velike površine zemlje. Neki ljudi posjeduju već velike površine zemlje. O kako sad suverenitetu priča? Neki ljudi imaju svoje jezera privatna. Znači, šta je sad? Šta ćete vi da radite? Odlično pitanje i baš mi zaista smo zahvalni što smo u ovoj emisiji da građanima, jer ova inicijativa je potekla iz grada. Jer mi, ako se nastavi ovaj trend koji ide, mi u gradovima uskoro nećemo imati šta da jedemo. E pa nije baš. Proizvodit će hranu svejedno neko na zemlji. Ali pitanje je drugo. Ko će proizvoditi, ko će uzimati profit? Da li će ga uzeti seljaci, ili će ga uzeti korporacija, ko će da plate radnike 200 evra, gde će
će da im seku ruke kad, bez je. Zaštite na radu, bez ovo. Znači, to je pitanje. A drugo, izvini, ako mogu samo da se nadovežem, jeste proizvodiće se hrana, tržište će imati hranu, znači ne postoji problem prehrambenog tržišta. Znači hrana, hrana postoji dovoljno da, da zadovolji sve potrebe, ali svetski procesi nam govore da se hrana kontinuirano raste u ceni. Znači očekuje se da u narednih samo deceniju će na već skupe proizvode prehrambene ona porasti za 40%. Znači, pitanje je kome će hrana i kakva hrana biti dostupna. Mi trenutno u Srbiji imamo problem gladnih ljudi, neuhranjenih ljudi, ali o tome se u javnosti takođe malo priča. Znači, narodne kuhinje ne mogu da postignu i da zadovolje sve korisnike kojima je hrana potrebna. Preko 700.000 ljudi je apsolutno siromašno u ovoj zemlji. Znači, ne može da, da svoje osnovne potrebe... I nemaju svoju zemlju. I nemaju svoju zemlju, da. Proizvodi hranu. Znači, jedna od stvari za koje se zalažemo, a to je da se promeni sistem, odnosno struktura, način i način kako se do sada poljoprivreda vodila. Mi se zalažemo da poljoprivrednici, mladi poljoprivrednici dobiju šansu od države i društva da svoje porodice... Gospođo Aleksandra, nama je vreme isteklo, a tema je veoma interesantna, ovako intrigantna i zanimljiva, jer sve ovi procesi, oni se dešavaju u Srbiji, dešavaju se non stop, da poljoprivrednici polako svoju zemlju prodaju, te kupuje ovaj, te kupuje onaj, te se prodaje državna zemlja koja je vlasništvo svih nas, otkrivene su neke malverzacije, Zrenjaninu prošle nedelje neki su pohapšeni, mnogi nisu, izvukli su se, zna se da je u Plandištu neko mazno 4000 hektara zemljište, niko nije odgovarao, pa nisu dobili stanove na Zlatiboru. Pa evo, mi smo imali, trenutno smo imali problem, znači, oko prodaje vršačkih vinograda. Da. Vršački vinogradi su prodati za 30% od cene koja je bila procenjena, znači za 2 miliona dobro, ali nije evra. To, znate šta je najsmešnije u toj priči? Što pa ništa nije mi spadamo smešno, budale. Meni je prosto smešno, to je tužno. Smešno, ne, to je tužno. Ali oni, da li oni misle da mi ne znamo koliko to košta? Da ne znamo koliko su prodavane firme po Srbiji, koliko je prodavana zemlja? Ali se zna ko je, kupo... ko je u stvari kupio obrašačke vinograde. Ali da li znate da je trenutno oteta teritorija obradivog državnog i zadružnog zemljišta veća od teritorije Kosova u Srbiji? Da, eto, a o tome ne pričamo, oba su bolna problema. Mi se zahvaljujemo na vašem gostovanju, idemo dalje sa emisijom. Eto, što se kaže, po slovu čovjek može samo da se napije, ali ako će već da se napije, nek se napije kvalitetno. Marija?